drago mi je što smo igrali ovaj derbi u Užicu. Stvarno je zadovoljstvo i pred ovom publikom i punom halom da se igra. Dobili smo utakmicu i da je Užice dobilo, ne bi uopšte bilo nezasluženo da su oni pobedili. To se odlučivalo na jednu loptu. I žao mi je samo što ne može ovdje cijela ekipa naša da dođe, zato što smo svi zaslužili svojom borbenošću i maksimum smo dali na utakmicu. Poželio bih sreću ekipi Užica u daljem nastavku. Stvarno su ekipa koja je izgubila već od 3-4 utakmice na jednu loptu, ali to je sport.